Danas imamo tu čast i zadovoljstvo da obavimo razgovor sa Zoranom Ivoševićem, bivšim sudijom Vrhovnog suda Srbije i profesorom u penziji. Reči po kojima ga pamtimo i pamtićemo ga su sledeće. Ne pristajem na podaničku ulogu suda, kojom se izbori pretvaraju u samoimenovanje. Ne pristajem na zavisno sudstvo u kojem se sud bavi pranjem dnevne politike umesto da bude simbol pravne države. Ne pristajem na poslušnost dnevnoj politici i na suđenje kojim se ugađa političkoj volji bilo koje partije. Ne pristajem na izbor sudija koji su lojalni, a nisu kompetentni. Ne pristajem da branim državu od demokratije, jer demokratiju treba braniti od države ako joj nije dorasla. Ne pristajem na ćutanje o sramoti sudstva, ako već moram da crvenim od stida zbog odluke koje sudstvu ne služe na čast. Ono što je tema zapravo od našeg današnjeg susreta i ono što bi ja volela, eto, ukratko od vas da čujem je, dobila sam od vas odgovore na neka vrlo važna i vrlo bitna pitanja po samu Srbiju, odnosno rešenje ove krize iz koje bi eventualno mogli da izađemo. Prvo od tih pitanja je zapravo naslov vašeg teksta Kosmet u pravnom neredu i pravnom poretku. Šta to zapravo znači? Pa ovo prvo, to je naša stvarnost danas. Kosmet je odista u pravnom neredu. Ali u tom pravnom neredu treba naći neki način da se uspostavi normalizacija odnosa. Jer ti ljudi treba da žive u miru, a ne u pretnji ratom. I ja sam onda u tekstu koji je u vašim rukama dao otprilike kako bi to moglo da izglede, pa ćete vi, a ja bih vas zamolio, da to što sam napisao saopštite gledaocima vašim. Jasno, vrlo rado ću to učiniti, naravno. S obzirom da su ovo vrlo konkretni odgovori na vrlo konkretna pitanja, tema zaista ozbiljna i za razmišljanje. A ovo drugo? Ovo prvo bi bila faza normalizacije. A ovo drugo bi bilo put do konačnog rešenja. Ali taj put ima neke prepreke. Jedno od tih prepreka nismo mi izvršili, jer u našem ustavu koji je važeći piše da autonomna pokrajina Kosovo i Metohija ima značaj suštinske autonomije. A šta je to suštinska autonomija? To ćemo mi donošenjem zakona koji se usvaja u postupku za donošenje ustava da odredimo, a mi to nismo uredili. A počeli smo da u Briselskom sporazumu razgovaramo i pregovaramo sa Kosovom o nekim rešenjima, pa smo onda i ozbiljno povredili ustav jer smo pristali da se izbori, lokalna samouprava, sudstvo, policija, javno tužilaštvo uređuju njihovim zakonima, a mi tu kvazi državu ne priznajemo. To je zaista jedna protivurečnost zbog koje imate prvi deo ovog naslova. Kosmet u pravnom neredu. Jeste. Da, jasno. Ja ću naravno iskoristiti, zadovoljstvo mi je, to jest da u nekom narednom periodu pročitam i saopštim šta su odgovori vaši na ova konkretna pitanja. Drugo pitanje i drugi naslov koji me interesuje je istaknuti pravnici poluge političkog uticaja na pravosudne organe. Vi zapravo imate odgovor na pitanje kako su to zapravo ti istaknuti pravnici izabrani i šta će oni zapravo predstavljati u Visokom savetu sudstva i Visokom savetu tužilaštva? Oni su bili pologe tog uticaja. Njih više nema. E sad će tu pologu da preuzmu istaknuti pravnici. Ali oni se biraju vrlo komplikovano. Treba velika većina da bi oni bili izabrani. Tu većinu sadašnji parlament nema. A ako ne bude izabran taj istaknuti pravnik, onda će njega da bira neko drugi. A to će biti bivši nosioci pologa uticaja. A onda će biti opet i među istaknutim pravnicima onih koji će da, kao i ovi prethodni, rado odslušaju šapate dnevne politike. I to će onda biti isto, samo na malo drugačiji način, ali je on vrlo vidljiv. Jasno. Činimo, dakle, pogrešne korake u putu ka uspostavljanju nečemu što se zove vladavina prava. Da. I jako dobra i čini mi se fenomenalna ideja vaša o formiranju pravosudne vlasti,
kao treće grane vlasti koja bi zapravo dovela do toga da Ustav bude kao najviši pravni akt ispoštovan baš onako kako treba u smislu podele vlasti na zakonodavnu, sudsku, odnosno pravosudnu i izvršnu, da bi tada u punoj funkciji bila ta reč samostalnost i nezavisnost. Drago mi je da ste vi to odmah primetili, ali mogu da vam kažem, ja se za to zalažem, pa otprilike ima 3 godine sigurno. I u poslednje i ono i prethodno ja sam bio na slušanju ono. I tamo sam to govorio, ali niko to nije... Da, nije naišlo na odjek i na... Prihvatao. Da. Ne znam ni ja zašto. I sada ćute. Pa sve ono što je njima novo, a što bi bilo previše, čini mi se komplikovano. Znate kako? Da. I ovo je vrlo zanimljivo. Oni koji smatruju da to treba da bude odvojeno, kažu ovako, u Nemačkoj, saveznoj državi Nemačkoj, predsjednika Vrhovnog suda bira ministar pravde, a ministar pravde je u izvršnoj vlasti. A mi smo bili 2001. ili 2. godine u poseti, ja sam bio tada u Vrhovnom sudu, u poseti Nemačkoj. Znate li ko može biti ministar pravde? Jedino sudija Vrhovnog suda. I jedan mandat pa se ponovo vraća. I sad, ko postavlja? Pa opet sud. Ali taj predsjednik suda, pošto je i dalje predsjednik suda samo u mirovanju, on će konsultuje ceo kolegijom sudija, pa će onda izmeru prave ljude. A ovde je sasvim nešto drugo. Njima je u interesu da se biraju ljudi koji ne zaslužuju da budu na toj funkciji. Poslušnici. Da, što biste vi rekli da oslušno, da, da čuju. Hvala vam najlepše. I u Italiji isto. U Italiji imate zakon o sudovima, a taj zakon uređuje i zakon o javnom, ne zakon, nego i položaj javnih tužioca. Što je potpuno da se uklapa u ovo o pravosudnoj vlasti, da. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Jako je dragocen ovaj bio razgovor sa vama i vaši odgovori na postavljena pitanja. U toliko bolje.